Ti si iskrena jako, a to su neki ljudi prepoznali tebi kad si bila deo realitija jednog, da, to ćemo negdje posle pomenuti. Dolaziš u grupu Luna sa koliko godina? 21, tako nešto. 21 godina, da. I kako si došla, znači to je bilo u Sava centru, si upoznala tada grupu Luna, tako? Tako je. I onda sam ja, kad sam sakupila sve te snimke što sam radila, znači sa Dimankom, elitnim odredima, R&D i tako dalje, onda sam ja na Facebooku kontaktirala Čedu i poslala mu to i htjela sam da čujem njegovo mišljenje. Zato što nije jednostavno kada si u ovom poslu, a nemaš nikoga, ja nemam u porodici nikoga ko bi mogao da me upozna, da mi da kontakte, da me uvede u taj svijet estrade i tako dalje. I onda sam ja njega kontaktirala jer osjetila sam slobodu zato što sam ga upoznala na koncertu i rekao, Čedo, molim te, kaži mi šta ti misliš o ovim projektima. I on je pohvalio i rekao, pitao me da li imam tad ugovor sa Dimankom, pošto sam to poslednji projekat koji sam imala, to je bilo, ja mislim, sa Dimankom. Da. Koji je izašao. Bila je obrada pesme Šta samo želim da znam, u toj verziji se zvala Sad znam. I on me pitao da li imam ugovor, ja rekao nemam, super, kaže u tom periodu je Zejna izašla bila iz grupe. I prvo me je pitao da li mislio je da gradimo solo karijeru, mene kao solo projekat. Međutim, s obzirom da se upraznilo mesto u grupi, on je pitao da li želiš da budeš član grupe. Ja sam bila u fazonu, to je glupo pitanje, naravno da hoću. Zato što sam odrastala uz tu grupu i znači, ja ne mogu da zaboravim prvo pojavljivanje kod Lekiš u emisiji. Ja sam shvaćala kao da je ceo svet moj. Kako te preispričam? Jesi imala tada tremu? Jesi razmišljala šta da obučem? Kako da se ponašam? Prešla sam se. Ja sam inače i dan danas veliki tremaroš, ali sam naučila da napadam tu tremu i da ne dopustim da me savlada. I jednom trenutku kad ja ne budem više osjećala tu tremu, ja mislim da ću se ja tad povući iz ovog posla. Jer to je tako dobro. To je ono što ti daje taj adrenalin, da ti posao bude svaki put uzbuđenje. Ja volim to kad se malo tresem pred neki javni nastup i to, ali je bitno samo da sam napravila tako da mi više ne utiče na kvalitet izvođenja pesme. Tako da sad je sve okej. I dolaziš kod Leje Kiš kao nova pevačica grupe Luna koja ima ogroman uspeh, koja ima mnogo hitova. Maja Marković je napravila veliko ime. Ne, to je kasnije su došli. Nego prvo pojavljivanje moje javno kao nova pevačica je bilo tad smo otpevali njihovu staru pesmu Panika, panika među ženama. I to sam ja samo prepevala taj deo koji je Zejna pevala. A nakon toga smo krenuli autorske, to je ne autorske pesme, nego baš nove pesme. Onda je došla Tequila Limoncello, malo Red Bulla, Duplo Škorpija. Ta smo krenuli da kidamo i onda su se dešavali ogromni koncerti. Znači, svi su bili skeptični jer su mislili, s obzirom posle Maje Marković, izvini, ona je najbolji naš vokal na Balkanu. Ja ne znam da li se... Dobro, i Marija Šerifović. Ja za njih dve smatram da su naši najbolji vokali ikada. I teško je posle takve osobe doći, ali hvala Bogu, bili su neki pevačice pre mene pa su, znaš, ono kao došle i nove generacije pa sam se ja tu, bukvalno kad se pojavila, bila sam kao nova. I onda, hvala Bogu, došli su ti hitovi i nekako svojim i pevanjem i scenskim nastupom sam opravdala. I imali smo koncerte po Sloveniji, po 5000 ljudi. Stvarno smo bili jedni od jačih izvođača u Sloveniji. Mi, Nedu Kraden, Đomla, Jelena Roska. I Ivan Zak. I onda ja sam tamo bila, pa je, kažemo, nekih 7 godina. U grupi? Tako je. Jeste imali neke pripreme sad pred te koncerte, kako ste vežbali, ko je odlučivao o tim pesmama? Jeste se i tada mešali, jeste tada pili lekove? Ne daj Bože. Kako je bila ta saradnja sa Čedom? Da li je on odlučivao o svemu? Koja pesma se kupuje, kod koga kupuju pesme? Ne, Čeda je pravio pesme. On je pravio pesme? Čeda i Mihajlo, njegov sin. Tako da mi smo svi zajedno stvarali pesme. Znači, mi smo imali tradiciju, dođemo negde predveče tako u studio, Čeda, Lidija, Mihajlo i ja i krenemo da stvaramo. Prvo uzmemo Čedine one tekstove, prešaltamo da vidimo da li tu ima nešto zanimljivo. Ako ima, ako ne, nešto novo pravimo i onda smišljamo, Čeda svira uz gitaru, mi smišljamo melodije i onda na kraju Mihajlo napravi uz tu melodiju tekst aranžman, onda mi otpevamo, onda od tih, na primjer, 30-ak pesama napravimo kao jedan dan slušanja gdje pozovemo nama drage ljude koji nisu iz ovog posla i onda oni pišu na papir koja im se sviđa i tako donosimo odluke koju ćemo izbaciti. Tako da i tada već postaješ poznata. Kakav je to bio osjećaj kada znaš da si na malim ekranima, da si u novinama, na naslovnim stranama? Brate, vrhunski. Znači, vrhunski. Ja tako uživam u ovom poslu. Jedino u kom delu posla ne uživam jeste kad čujem da izlaze laži o meni. A jedino kad su izlazile laži o meni, to je bilo dok sam bila u realitiju. A tada, bukvalno, evo, veruj mi,
pošto kad sam izašla, dala mi je mama ovoliko špil novina, nijedna istina nije izašla o meni. Bukvalno nijedna. I normalno, sve te novine su objavile demant zato što sam je normalno otišla kod advokata i on im je pisao i nikoga nisam tužila, ali su svi objavili demant za sve te laži koje su iznosili u meni. Opet, svesna sam i ja čime se bavim, ali nemojmo baš toliko preterivati. Znači, ono izgledalo kao da sam se nekome zamerila i onda ajde da je ukanalimo što više. Ja mislim da ja to nisam zaslužila, ali dobro. Opet, s druge strane, tad sam i shvatila s kim ću nadalje da sarađujem, a s kim neću. Tako da, što se tiče, dok sam bila u grupi Lune, ja sam tad stvarno bila zaštićena ko beli medved. I ne znam da li ti primećuš, ja ovako nisam skandalozna. Znači, jedini moji skandali koji su izlazili jeste bilo kad sam onu torturu proživljavala unutar realitija. Ali to nisu, ja nisam namerno pravila neke skandale, nego sam prosto živela tamo, imala sam ljubavni život, neke ljubavne probleme koji su ispratili ukućani i novinari i tako dalje i onda normalno da nisi tamo došao da uživaš u ljubavi nego da te driblaju i tekako. I onda, dobro, to nije bitno, nije me niko ćerao da idem tamo. Tako da, ali što se tiče, dok sam bila u grupi, stvarno je sve bilo pod konac i ni o čemu nisam morala da mislim. Kako si izdržavala kada ti Mina Vrbaški, koja znamo čime se bavila i čime se sada bavi, ustane i kaže ja sam bila sa Čedom pre ulasku za drugu 3, ja znam, ja sad ako progovorim, ona je gotova. Dobro, a svi znamo da ne zna ništa. To su fore reality. Pa to kažem, svi znamo da ne zna ništa. A sad kakav je osjećaj u tebi kad znaš da te snima 100 kamera oko tebe i da si na nacionalnoj frekvenciji? Kad znaš da nemaš mrlju nikakvu i da nema ko bilo šta loše da kaže o tebi, pogotovo ne Čeda, onda nemaš problem sa tim. Zato što u tom periodu sam ja već ovladala tim nekim stvarima čime se ljudi služe unutar realitija. Ja znam o tebi, ja kad dođe vreme, što ne kažeš sada? Kaži lepo. Ja svima govorila, molim te. I čak pokušam da ga isprovociram, ne bi ga dovela do toga da kaže. Zato što kada ne kaže, onda ljudi stvaraju slike. Kaži, pa da i najcrnje nešto, nije problem, to je moj život. Tako da ja nisam ništa radila u životu sa čime ne mogu da se suočim ili što je moj problem, razumeš? Tako da ja sam tamo baš bila trn u oku mnogim ženama i ja sam bila svesna toga, malo kasno, pa sam se mnogo sekirala i nervirala i nisam znala da su ljudi spremni na takve gluposti da bi ti napakostili iz lične ljubomore i tako dalje. Ali posle smo se, Mina i ja smo se posle sredile kad smo se bolje upoznale. Nemam ja problem s time čime se ona bavila i čime se bilo ko bavi. Svako ima svoje pravo u životu i ja volim kad ljudi rade na sebi i ako su napravili greške u životu, kakve ona napravila, nije bitno. Šta sad, napravila je grešku i ne može da popravi to. Ne, ako napraviš, pobegneš od toga, ne stvoriš sebi neki lep život, ja to uvek pozdravljam i samo ne volim da ljudi ostaju u problemima, u buli. Tako da Ona je možda jedina koja je napredovala toliko. Ja mislim da ona sad srećna. Evo nas dve se pratimo na Instagramu, vidim da živi u Švedskoj, ali tako, Norveškoj. I vidim da, barem bih rekla tako po Instagramu, da je sad trenutno sreća našla svog partnera, tako da... Dobro, ima je jako mlada ušla u ceo taj svet reality. Ja sam u 29. ušla pa sam se jedva snašla i kakav haos, mogu zamislim. Svećam se susreta sa svojim ocem u onom novom delu realitija. Haos. Pa to mi je, može se reći, najteži moment. Kao dete kad ostaviš u vrtiću, pa onda posle radnog vremena dođeš po njega i onda ti dete trči u zagrade. To tako je otprilike izgledalo. Zašto ja u životu sam se od tati i mame odvojila najviše, pa ajde kažemo 10 dana pre toga. Ne možeš da veruješ da sam ja pre toga, kad svaki put odem na more, sa dečkom da odem na more ili s drugaricama i ja 5. dan plačem za tatu i mamu. Jer ne mogu bez njih. To je, ta vezanost za njih, izvini, ta vezanost za njih je nenormalna. Znači, to je, kad sam ja njega videla tad kad je došao, znači, samo sam htjela ga uvatim za ruku i kažem, tata, vodi me odavde. Ne mogu više budem ovdje. Jesi kalkulisala tad šta smiješ da mu kažeš, kamere su tu, možda bi mu rekao nešto što je protiv produkcije? Ma ne, ja sam samo žela što više vremena da provodim sa tatom i da mu dam do znanja i njemu i mojoj porodici da su jako izmanipulisani i da nisu spremni, ni ja nisam ušla spremno u reality, a nisu ni oni bili spremni, da nisu znali šta je tačno reality. Da tebi u realitiju mogu kao normalnu osobu da naprave u ludaka, u psihopatu i tako dalje, da šta god žele od tebe mogu da naprave. I onda su oni malo podlegli tim pritiscima od strane
novinara, YouTube komentatora, znaš ono šta se dešava s Ivanom, zašto je baš tog čoveka odabrala za partnere i tako dalje, a nisu svesni da pravo lice ukućena i svih ljudi koji su unutra vidi se samo ako si unutra. I zato ja ne volim da dajem mišljenje o bilo kom reality učesniku ako ga nisam lično upoznala, iz razloga što sam svesna da slika nije realna, ono što mi gledamo. Tako da samo sam želela da dođe taj dan kad ću da izađem napolje i da nam svi daju vremena, i meni i mom partneru, da nas upoznaju i da vide da sam ja od svih tih žena tamo koje su bile, iako su njihovi partneri mnogo hvaljeni, ja ipak najbolje izabrala najboljeg, iako u tom trenutku se činio najgori. Jer mnogi muškarci su unutra hvaljeni, a danas su, kao što vidite, završili, znate na u kakvim pozicijama. A moj Bane je kanalili su ga, a danas je čovjek koji svoju ženu drži kao malo vone na dlanu i pored njega se osjećam kao princeza i ulepšao mi je život i najsrećnija sam žena pored svog veranika. Da, to je divno čuti. Malo pre sam ga vidio sam kako ste srećni i zaljubljeni. Zbog čega je naneta ta nepravda vama? Pa, kaže mi tati, mama, ajde, ćuti ti. Što ćuti? Ja bi progovorila i tamo da se ne progovara, ali... Ako nećeš, ne moramo pričati o tu temu. Ali... Ne, postoje neke stvari... Ja ne mogu da ćutim na nepravdu. Ne mogu. Ja sam unutra, gde god u životu, ne igram po tome kako drugi sviraju, nego onako kako ja želim. Meni ne možeš da kažeš taj nije dobar za tebe ili to nije tvoja priča, to ne treba tako. Ako sam ja svojim srcem osjetila da je to za mene, onda ću ja ići za tim pa makar lupila glavom o zid. Ja ne volim da igram po pravilima. Ja sam osoba koja želim sutra da imam dete. A pred tom zamišljenom decom koju ću sutra imati, ja imam obavezu da branim neke zdrave stavove koje ja lično imam. A to je prvenstveno sam ja unutra se jako borila protiv nasilja. I zbog toga sam pedalirana napolje. Tako da, pa mensur kad je udario mog Baneta, ja to nisam mogla da podnesem zato što nije diskvalifikovan, kapiraš. Ja sam još tada pričala i borila se protiv nasilja, jer to je kad neko nekome otvori glavu i ima neko šavove i kragnu, taj neko ko je udario tog nekog sasvim je normalno bude diskvalifikovan. Jer ako ti posle takve neke scene nekoga kazniš tromesečnim honorarom i ostaviš ga unutar realitija da boravi sa svima nama, pored mene sedi dečko koji je sav zavijen i ušiven, ja ne mogu da ćutim. Ja ću se svim silama pretvoriti u malo Kalimera i boriti i ceo život ću se boriti i možda ću time sebi mnoga vrata zatvoriti, ali ne mogu da ćutim. Jer mnogi su ćutali i zato se danas dešavaju svakakve stvari. Sve sam mislila pričat ću dok se ne desi, a kad su se neke stvari desile, svi znamo o čemu pričam, onda sam ja samo zaćutala. Ja sam bila jedna od onih koji nikakav komentar nigde nije ostavljao. Šta sad da kažem? O svemu sam tome pričala ranije. Popularizovali su se ljudi koji su grubijani, koji su nasilnici. I on ispada mangup. On ispada neko ko se veliča. A onaj koji je pretrpeo nasilje, o njemu su pravljeni smešni klipovi. Kapiraš? I onda kad proživiš takvu neku nepravdu, ne možeš da ostaneš imun i ne možeš da ostaneš tih na tako nešto. I uvek kada god bude trebalo da se priča protiv nasilja i da se borimo protiv nasilja, ja ću uvek biti tu. Jer sve može verbalno da se reši. Sve na ovom svetu. Posle koliko nedelja si ti ispala? Od tog događaja, mislim, posle 2 nedelje. Prve nedelje sam nominovana, to je vjerojatno bilo kao upozorenje i već sljedeće nedelje sam... Izbačena? Da. Ugovor je li ti do tada i trajao ili? Ne, ugovor ti traje do kraja te sezone. Aha, dakle to neodređeno njihovo. Ne, ugovor je konkretan, sve je to kako treba. I ja sam, što se tiče i novca, svega ispoštovana i to, ali prosto ja znam da i oni tako misle kao ja, nego prosto to je taj show biznis i tako dalje. I ne želim da ulazim u odluke, ali prosto pogotovo ja mislim da žene bi trebalo da me razumeju.
pogotovo žene iz tog sveta, jer pogotovo majke. I ne znam šta da ti kažem. Roditelji su mi rekli i svi oko mene, Ivana, ajde, nemoj ti da se mešaš u te stvari. Ne treba ti da... Ti si pevačica, ti si naš. Ali ja nisam samo pevačica, ja sam i čovek. I sutra ću da budem i majka. I moje dete će sutra da gleda koje sam ja tačne izjave davala. Znaš, ja želim sutra da moje vaspitanje mog deteta već počne sada. A ne kad se rodi ili kad dođe u neke godine kada je jako bitno da mu posvetim svoju pažnju. Jako bitno da se ima stav koji god posao da se radi. Slažem se. Da. Možda nadgrabusim zbog toga, ali nema veze. Bar ću biti uveče kad legnem ću mirne savesti zastupiti.